Mi smo danas imali sastanak oko te pomoći, da kažem. Zaista je žalosno, pogotovo deci kad se dešavaju takve stvari, tako da će i grad Pirot i Dom kulture i Kancelarija za mlade stati za organizacije jednog humanitarnog koncerta koji će se održati 11. marta u sali Doma vojske od 19 sati, kako bismo prikupili određena novčana sredstva, kako bismo pomogli maloj Mili Panić. Ulaznice se naravno neće naplaćivati, postojaće, vidjet ćemo par kutija u kojima će moći da se ubaci novac kako bi se prisustvovalo tom koncertu. Kažem, još uvijek nemamo sve detalje oko tog koncerta, ali u svakom slučaju će učestvovati određeni plesni sastavi, pirotski bendovi, pirotski pevači, kažem da napravimo neki koncert od nekih sat i 15 minuta kako bismo mogli da na neki način bar malo pomognemo maloj Mili Panić. Ovo je prilika i da pozovete sve one koji budu pogledali ovaj video i koji budu čuli ovu informaciju da se to odazovu u što većem broju, ili tako? Naravno, cilj je da dođu što više ljudi, naravno da se prikupe što veće sredstva. Zaista je povod takav da mislim da svako će smoći snage da izdvoji određena sredstva da bi se to uradilo. Samo da kažem da i malo pre dok smo imali sastanak, između ostalog još uvijek nemaju namenski račun. Potrebno je da se otvori namenski račun ili da se otvori poseban račun kako bi mogla ta sredstva da se uplate, da se ne bi desilo da se ta sredstva ne iskoriste za šta su namenjena. Tako da očekujemo, kažem, zbog toga nismo planirali prvo da bude 4. marta, međutim, pošto nemaju taj namenski račun, sačekat ćemo da ga otvore i sva ta sredstva koja se budu prikupila, naravno, bit će uplaćena na taj namenski račun i zaista, šta da kažem, da držimo palčeve Mili i da ju poželimo sve najbolje.